Седма предпоследна уводна борба за вечерас, дисциплина К1 до 83 килограма. Црвени угол, Борна Манојловић, Хрватска. Седми меч вечерас, Борна Манојловић из Хрватске проти Бобана Илјоског из Македоније. А са мном овде је и Бобан Никић, иначе уз Срђана Бугарчића и главни човек Арена Fight Night. Бобане, како сте задоволни с овим што сада гледамо, заиста сјајни мечеви, поготово ове мало пре што смо видели са сјајним нокаутима. Pa najprije dobroveče, pozdrav svim gledalcima Arene Fight i Arene Čane Group. Komentari koji stižu putem SMS-a i na druge načine su zaista odlični i mislim da su svi zadovoljni sa ovim što smo do sada vidjeli. Šta nas očekuje što se tiče Arena Fight Night? Znam da će biti još dobrih projekata. Ovdje smo iskoristili da obavimo razgovore, posle ovdje predstavnici Slovenije i Makedonije, gospodin Barada i gospodin Urko, i obavili smo svima razgovore. Ono što mogu premijerno i ekskluzivno reći za kanal Arena Fight, a to je da će krajem jula u Skoplju biti Arena Fight Night 6, da će najvjerojatnije krajem septembra u Beogradu biti Arena Fight Night 7 i Ladies Night, prošlogodišnji turnir koji je zaista postavio visoke standarde i u organizaciji što se tiče mečeva, i za kraj godine 2. ili 3. decembar u Mariboru Arena Fight Night 8. Uskoro treba da nam počne meč. Kakvu poruku imate za naše gledalce? Pa nadam se da uživaju, nadam se da, mnogi su bili skeptični kad smo ušli u ovu priču što se tiče Arena Fight Nights turnira. Skeptičan je bio prvi čovek Arena Channel Group, gospodina Nebojša Žugić, Srđan Bugarčić i ja, i evo došli smo do petog turnira. Nadam se da ćemo nastaviti tim putem. Vidite kako sve to izgleda, na šta liči scena. Ti si neko ko prenosi najveće događaje svjetske i neko ko može da kaže da ovo ne udara, naprotiv, što se tiče brendiranja, što se tiče scene, je zaista na najvećem evropskom nivou. I zahvaljujem se ovoga puta gospodinu Goranu Bjelčanoviću i produkciji Imperio, koja je zaista dala veoma, veoma snažan pečat da organizacija bude na ovom nivou. Naravno, zahvaljujemo se i vama, zaista organizacija je sjajna, Arena Fight Night postaje pravi brend, nadam se, u regionu definitivno, vidjet ćemo i u Evropi uskoro. Tako je, ja bi još jedan put i pozdravio urednika Arena Fight, gospodina Slaviša Čurovića. Žao nam je što večeras je bio spriječen da bude sa nama, ali nadam se da nas prati putem malih ekrana i da je ova najava njegova će uticati da nam otvori prostor da još više sarađujemo. Pozdrav za njega i gospodina Žugića, naravno. Hvala vam, gospodine Nikić. Mi pratimo zaista zanimljiv meč između Borne Manojlovića, Crvene rukavice proti Bobana Ilioskog, Plave. Dakle, Bobana Ilioskog dobro znam, radio je i boks mečeve, on je uvek atraktivan borac. Jednostavno, kad god radi protiv svojih protivnika, ide na nokaut, ide na prekid. Borna Manojlović ima 19 pobjeda u svojoj karijeri, 7 puta je pobedio nokautom, nacionalni šampion Hrvatske za 2021. godinu. S druge strane, Boban Ilioski iz Skoplja, član Magnus Džima, trener Dejan Mitrovski. Videli smo kako snažne udarce udara sada Ilioski, jaki kikovi Ilioskog. Inače, Ilioski ima 130 amaterskih mečeva, što govori dovoljno o njegovom iskustvu. Načet je sada Borna Manojlović, još par kikova po nozi, vidjet ćemo nešto što se retko viđa, ali se događa, to su prekidi, nokauti, low kickom, udarac koji zovu tihi ubica. Baš zbog ovih stvari vidimo da su se akumulirali ti udarci na nozi Borne Manojlovića. Ilioski snažno napada, sada je kraj meča, pokazuje, videli smo sudija da ide u svoj ugao Borna Manojlović. Eto, videli ste nešto što se stvarno
događa, ali ne viđe se toliko često, pogotovo u prvoj rundi, kako je Boban Iljoski niskim nožnim udarcima napravio štetu svom protivniku i videli smo bukvalno prekid zbog low kickova. Onda je telo samo palo do duše uz pomoć onih strašnih udaraca rukom, aperkata i krošeja. Tako da na samom početku, pošto ja nisam bio tu s tobom, na samom početku onaj bio izuzetno jak prvi knockdown, a onda ga je dokrajičio sa taktički, tehnički po nogama, završio rukama i to je to. Vidimo, Borna Manojlović nezadovoljan, naravno, ali opasan je Boban Iljoski, kažem, gledao sam ja i u boksu neko je koji je veoma čvrst, tvrd, uvek ide na nokaut. Pobjeda Bobana Iljoskog, sjajno izdanje ovog momka iz Makedonije. Nakon ovoga čeka nas glavni uvodni meč, to je Sebastian Lutaniuk iz Rumunije protiv Olivera Langloa Rosa iz Kanade. Idemo na reklame.